Iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije najavljuju da će nastava biti obustavljena u svim školama gde ova Unija ima članove. Mi ovoga jutra idemo do Čačka i Niša. Tamo su naši reporteri Nebojša Jovanović i Ivana Marković. Idemo prvo do Ivane. Ivana, tačno u podne održat će se protest Stop nasilju u školama. Kakav je plan i može li se nasilje koje se dešava u školama zaustaviti ovim protestom? Nevena, prehrambeno-hemijska škola ovde u Nišu, jedna je od 23 u kojoj će danas biti prazne klupe, prazne učionice. A šta se planira sve za danas osim tih praznih klupa i šta će se dešavati na protestu u 12 sati? Pitamo gospodina Ćirića. Kažite mi, molim vas, šta je plan i može li se stati zaista prosto, da kažemo, stop nasilju? Ja se iskreno nadam da će posle svih ovih događanja doći i taj trenutak kada ćemo stvarno reći stop nasilju. Ovi zadnji događaji u proteklih dana stvarno su nas mobilisali sve i nadam se iskreno da su mobilisali i odgovorne ljude u Srbiji i da će konačno krenuti sa rešavanjem brojnih problema u prosveti. Problemi u prosveti se gomilaju iz godine u godinu i ne rešavaju se. Nažalost, evo, sad su eskalirali i došlo je i do fizičkog nasilja nad nastavnicima, nad učenicima i to će, ukoliko ne krenemo sa rešavanjem, ti problemi će se nastaviti i bit će još veći. Moram da vas pitam, šta svakodnevno vama, prosvetnim radnicima, naša deca čine? Šta je to sa čime se suočavate svakodnevno? Verujte, nisu sva deca, da kažem, bezobrazna, nekulturna i da se ponašaju ovako nasilno i neprimereno kao što smo imali ove slučajeve u zadnje vreme. Veliki broj dece je korektan, ispunjava svoje obaveze, ali imamo i onih koji jednostavno se ne pridržavaju tog kućnog reda u školi, ne poštuju nastavnike, ne poštuju svoje drugare i, kažem, takvih primera imamo svakodnevno. Nažalost, samo ponešto dođe u javnost i javnost je upoznata sa tim. Svakodnevno imamo i vređanje i nastavnika i drugara i to je, kažem, postalo jednostavno nepodnošljivo. A prosvetni radnik ne može normalno da radi svoj posao. I kako se mi roditelji ponašamo kada nam kažete da naše dete je, recimo, opsovalo nastavnika, dešavalo se i to, kako mi reagujemo? Reagujemo li adekvatno ili ne? Verujte, ima roditelja koji su stvarno divni, koji apsolutno shvataju ozbiljnost ove situacije i koji reaguju, da kažem, roditeljski, onako kako treba da reaguje svaki roditelj. Imamo i roditelje koji istog momenta stanu uz svoje dete, a protiv svega ovoga protiv čega se mi borimo. Jednostavno, štite svoje dete, ne shvatajući da će time njemu načiniti još veću štetu. Šta ćete danas raditi na protestu? Danas je u svim školama u Srbiji, više od 800 škola u Srbiji, organizovaće štrajk totalnom obustavom nastave i protest na trgovima. U 47 mesta u Srbiji biće organizovan protest na trgovima. Kažem, Unija prosvetnih radnika ima svoje članstvo u 800 i nešto škola. U Nišu je 23 škole u totalnoj obustavi nastave, 12 škola je u delimičnoj, odnosno članovi Unije su u totalnoj obustavi, ostale kolege rade po pola sata ili ne štrajkuju uopšte. Šta naredi dan? Vidjet ćemo, Unija sindikata je tražila pregovore sa vladom, dat je rok do sredine decembra da se krene sa pregovorima o statusu službenog lica za nastavnike, pooštravanju te kaznene politike za prestupnike. Onda škole imaju problem što pojedini stručni saradnici
recimo, rade sa 50% norme ili ih nema uopšte u školama. Imamo psihologa, nemamo pedagoga, ili imamo pedagoga, nemamo psihologa. U zadnje vreme, kada je porast ovakvih, da kažem, broj prestupa je mnogo veći nego ranije, mi imamo manje stručnih saradnika u školama. To mora da se promeni definitivno i moramo da vratimo ono što je bilo dobro iz nekog ranijeg perioda. Najlepše hvala, pre svega poštovanje. Ja se nadam da će tako i biti, da, dakle, kada neko dođe u učionicu da predaje i kada je na hodniku i vani, da prosto naša deca imaju poštovanja, razumevanja i da budemo prosto ljudi onakvi kakvi smo ranije bili, a verujem da toga ima i danas. Nevena. Hvala ti, Ivana. A i u većini škola u Moravičkom okrugu nema nastave zbog štrajka prosvetnih radnika, a povodom nasilja u školama, zahtevaju, dakle, da prosvetari dobiju status službenog lica. Nebojša, na gradskom trgu u Čačku za podne je zakazan protest pod nazivom Stop nasilju u školama. Ko će se sve pojaviti na protestu? Koje detalje ti imaš? Evo, prvo da kažemo da su sve škole u Čačku danas obustavile nastavu. Mi se nalazimo ispred Čačanske gimnazije. Vrata su zatvorena ovoga jutra, nema učenika. Protest se danas održava u 12 časova na gradskom trgu, ali pre gospodina Ađiću, kako je stanje u Moravičkom okrugu? Vi ste i član predsjedništva Unije sindikata prosvetnih radnika. Koliko škola štrajkuje danas? Pa evo, što se tiče sindikata obrazovanja Čačak koji vodim, svih 28 škola članica sindikata obrazovanja Čačak u okviru Unije sindikata su potpuno obustavi. Čak i 29. škola gde imamo, mislim, 5 članova, a još uvek u formiranju je sindikat, to je škola u Preljini, prema informacijama mojih članova iz te škole, i ta 29. škola i ona je u potpuno obustavi. Što se tiče Ivanjice, svih 13 škola članica Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije su u potpunoj obustavi i oni će danas biti zajedno sa nama na gradskom trgu u 12 sati. Da li je bilo pritisaka da se nešto rekuje danas? Ja nemam informacije, u Moravičkom okrugu nemam. Mislim, čak i Milanovac kompletno da je isto u potpunoj obustavi. Nisam se čuo sa predsjednikom opštinskog odbora Milanovac, tako da mogu da kažem da je Moravički okrug ispoštovao odluku Unije sindikata, ali ne zato što smo, da kažem, bahati ili nismo htjeli da radimo, nego što smo pozvali, danas sam ja na gradski trg isto pozvao i đačke parlamente. Da, ko će se govoriti danas na skupu? Pa pozvali smo, znači, i roditelje i predstavnike đačkog parlamenta i nastavnike, jer mislimo da, što bi rekli, doterali smo cara do duvara s ovim slučajem u Trsteniku i svim prethodnim slučajevima nasilja, kako vršnjačkog, između dece, na nastavnicima, po školama i tako dalje, u zadnjih 10 do 15 godina, koje podatke imamo, a znate da je Unija sindikata već više od 10 godina zahteva taj status službenog lica, ili bar, kao što su sad krenuli sa tom radnom grupom, i nadamo se da će to nešto promeniti, što može trenutno da se menja, a to su pravilnici o tome kako da se sankcioniše nasilje u školama. Vi ste dali rok do 20. decembra, očekujete li da se on postigne? Šta ako ne bude odgovora od ministarstva? Pa ministarstvo se obavezalo na sastanku 29. Mi smo imali naše predstavnika Jelenu Tomić, šefa naše pravne službe okviru Unije sindikata, i do 20. decembra svi sindikati, dali smo i svim školama, daju neke predloge i onda će 20. decembra nastaviti rad, ta radna grupa koju vodi državni sekretar u ministarstvu prosvete. Mi tražimo neka, da kažem, brza rešenja. Znamo da status službenog lica ne može odjednom, jer mora se menja krivični zakonik, ali mi u školama naravno moramo da radimo, tako da očekujemo da se neke stvari usvoje i, da kažem, od drugog polugodišta krene taj neki izmenjeni pravilnik gde će se sankcionisati to što se, ne znam, desi u školi, a ne da nam se dešava da se desi nasilje pa da se ispisuju škole, pa da se desi nasilje pa da naknadno donose potvrde da su neuračunljivi. A kako su bili uračunljivi 1. septembra? Mi naravno ne bežimo ni od odgovornosti nastavnika. Znači, svi... A šta bi trebalo još uraditi? Ok, zaštitit ćemo nastavnike. Šta treba promeniti u sistemu da radimo sa decom, da ne dođemo u takvu situaciju da neko postane nasilnik? Pa upravo ovo što sam ja, da kažem, uradio pri pozivu danas na gradski trg u Čačku, znači da se sva tri činioca, to su učenici, nastavnici i roditelji, da budu zajednički, da kažem,
da urade neki posao, jer mislimo da nam je svima cilj dobro i kvalitetno obrazovanje dece. Znači, da bi bilo dobro i kvalitetno obrazovanje dece, deca u školi moraju poštovati nastavnike i svoje obaveze isto onako kako kući treba da poštuju svoje roditelje. I mislim da većina tako i radi. Znači, ove incidentni slučajevi moraju naravno da se sankcionišu kroz ovaj sistem i naravno kroz razgovore normalno sa i decom i roditeljima i tako dalje. Dakle, svi moraju učestvovati u vaspitavanju deca. Dakle, protest danas u Čačku u 12 časova. Hvala i Nebojša tebi i Ivana na ovim izveštajima. A epilog slučaja nasilja nad profesorkom u tehničkoj školi u Trsteniku postoji. Dakle, čuli smo, dvojica učenika su izbačene iz škole, dok se jedan sam ispisao i pre završetka disciplinskog postupka. Nakon što smo ovakav raspored događaja dobili, posle skoro mesec dana od pojavljivanja snimka na kojem se vidi kako jedan učenik izmiče stolicu profesorki, postavlja se pitanje da li je ovo logičan završetak i odgovarajuća sankcija ili pokazuje odustajanje od pokušaja razgovora sa đacima. Upravo ova pitanja i ove dileme stavljamo pred Valentinu Ilić, predsednicu Sindikata obrazovanja Srbije. Dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se, a sa nama je i profesor Filozofskog fakulteta, inače psiholog Aleksandar Baucal. Dobro jutro, hvala što govorite za Probudi se. I koja je vaša prva reakcija, gospođa Ilić, bila kada ste čuli da je direktor doneo ovu odluku? Pa i ranije je bilo slučajeva. Ja sam 20 godina radila u prosveti u srednjoj školi. Ranije je bilo slučajeva isključenja učenika iz srednje škole zbog određenih disciplinskih prekršaja. E sad, mislim da ovoj deci nije uskraćeno ništa, kažnjena su, treba im pružiti drugu šansu, ali ovo je prosto opomena da takve stvari ne smeju da se dešavaju. Da, jel deca u ovim godinama treba da znaju šta je kazna i šta su posledice za neadekvatno ponašanje? Pa naravno, kao i svi mi u životu, dakle, svi mi grešimo. Dakle, niko nije nepogrešiv, dakle, kad pogrešimo, postoji neka posledica, ta posledica i postoji da bismo mi na neki način dobili povratnu informaciju da nešto što smo uradili je pogrešno i onda iz toga treba nešto da naučimo sami ili uz nečiju pomoć. A da li postoji starosna granica? Dakle, ovo su tinejdžeri. Ne, naravno, postoji zakonski, postoji naravno starosna granica, ali oni su već delimično odgovorni za svoje postupke i posle 16. godine, ali mislim da treba da obratimo pažnju na razliku između dva termina, to je kazna i posledica. Kazna znači da neko sprovodi silu nad tobom i ti često onda možeš da se fokusiraš na to ko me kaznio, zašto me kaznio, on me sigurno ne voli, kao i mi nekad kad izgubimo neku fudbalsku utakmicu pa se sručimo na sudije, ali iz toga ništa ne naučimo. Kad o tome govorimo kao o posledici za neki postupak, onda je to potpuno druga situacija, onda ja to razumem kao posledicu za nešto što sam ja izabrao da uradim. I onda na neki način lakše mogu ja uz pomoć nekoga da nešto naučim. I meni je, naravno, ovo je potpuno neprihvatljivo i svi smo bili šokirani, ali mislim da se malo stvorila i atmosfera linča gde je samo važno da se kazni i što je veća kazna, mi ćemo onda kao publika biti zadovoljni, a to ne rešava problem jer ovo dete je na početku svog života i ako ga mi gurnemo na margine života i ako mu ne damo drugu šansu, kao što je Valentina rekla, mislim da nećemo, da ćemo stvoriti samo još veći problem. Da. E sada, da li je naš sistem toliko uređen da se i prilikom ovakvih odluka vodi računa o kakvom detetu je reč, iz kakve porodice je reč, kakvi su roditelji? Ova profesorka kojoj je ta stolica izmaknuta je rekla da niko od roditelja ta tri dečaka nju nije pozvao. Pa ne sumnjam da su je pozvali. Prosto, ovde smo se svi fokusirali na učenike. Mi smo videli snimak i videli smo da je to isplanirano, da su to tinejdžeri starijeg maloletničkog uzrasta, znači 17-18 godina. Oni su znali šta rade i pretpostavljam da su znali i za posledice koje će, možda nisu ni pretpostavljali da će to ovako da dobije odjek u javnosti. Ja bih se fokusirala na profesorku. Ona je to rekla, da se niko od roditelja nije obratio. Čak niko se nije izvinio na kraju, ljudski, normalno. Kao što učimo decu od prvog razreda osnovne škole, hvala, izvoli, izvini, pogrešio sam. Fokus je dobio na profesorki i ovaj događaj je dobio jednu široku simboliku.
povređenog dostojanstva i statusa prosvetnih radnika u Srbiji. Znači, ovo je samo bio okidač te nemoći i bespomoćnosti da svaki prosvetni radnik, mi smo juče imali protest ispred Ministarstva prosvete, tri naše koleginice koje su preživele još gore iskustva, verujte mi da su mi izazvale suze u očima. Prosto, šta su preživjeli one? Šta vaše kolege preživljavaju kad uđu u učionicu? Do koje granice deca idu? Vi ne smete, recimo, vi morate u obrazovnom procesu da uspostavite jedan bliski kontakt sa detetom. Deca, roditelji nekako pogrešno tumače ili zloupotrebljavaju neke zakonske regulative. U smislu, ako si malo blizak sa detetom, možda širi pojam, onda se to tumači kao neka vrsta kontakta, da ne govorim seksualnog kontakta. Onda, recimo, imali smo primjer profesorke koja je nožem isečena u Smederevskoj Palanci prošle godine, 1. februara. Desio se slučaj da je profesorka na svom radnom mestu prišla učenici da je pokaže zadatak iz matematike i ona je izvadila nož i isekla je. Juče je jedna profesorka pričala da ona, kada izađe iz škole, ona kaže, ja idem ulicom i plačem i postavljam sebi pitanje, šta je meni ovo trebalo u životu? Znači, društvo, država sa jako niskim primanjima, mi u poslednjih 20 godina imamo najniže plate u javnim službama. Znači, tu smo podcenjeni, a ne možemo da prenebregnemo taj najvažniji moment, materijalni status prosvetnih radnika. Ako hoćemo da cenimo jednu struku, mi ćemo je ceniti po tome koliki je materijal, kako mogu da živimo od toga, šta sebi mogu da priuštim i tako dalje. Jel deca na osnovu toga prave svoj odnos sa pretpostavljenima? Da li je to u njihovom sistemu vrednosti važna stavka u tom tinejdžerskom periodu? Pa celom životu. Mislim, prvo ne treba zovemo nastavnike pretpostavljene. Izvinjam se, ali ipak da kažemo. Da, razumem, da. Ali mi svi stvaramo odnos prema bilo kojoj instituciji, prema bilo kojim ljudima koje srećemo u životu, odnosno na to kako se odnose drugi ljudi prema tome. Ako vi kao dete odlazite u školu sa nekom idejom da ta škola nije važno mesto, jer vidite da odrasli to ne vrednuju, da u politici se nikada ne priča da je obrazovanje, osim što se kaže floskula, obrazovanje je važno. Znači, mi se nikad ne bavimo obrazovanjem kao važnim sektorom društva. Ako vidite da, recimo, mi odrasli vidimo da političari kad formiraju vladu, svi već kažemo ono kolokvijalno, to ostane mesto za potkusurivanje, onda mi svi zajedno šaljemo jednu snažnu poruku deci da to što se dešava u školi nije bitno. Ali onda nije bitan i taj nastavnik koji stoji ispred njega i pokušava nešto da ga nauči, a da ne pričamo o tome da smo mi obezvredili značaj znanja i obrazovanja u društvu, jer kod nas su najuspešniji oni koji nisu uspeli na osnovu znanja, čak i kad ga imaju, nego na osnovu nekih drugih kvaliteta. Tako je, to smo pretvorili u vrednost, pa kažemo mi smo snalažljivi. Ne treba od toga da pravimo vrednost. Znači, deca sve to vide. I sve ovo što se dešava u obrazovanju je u stvari rezultat jedne dugoročne zapuštenosti. Mi smo svi zajedno odgovorni jer smo parkirali obrazovanje na slepi kolosek i u suštini mi se uopšte kao društvo ne bavimo, mi kao da to obrazovanje držimo kao neku značku na reveru, eto, svako društvo ima školu, pa ajde da imamo i mi. Ali mi kao da smo odustali od toga da je za našu decu važno da se kvalitetno obrazuju i da sutra na osnovu onoga što nauče u školi uspeju u životu. E sad, malo pre ste rekli, težište je na profesorki. Na kome bi trebalo da bude težište? Koja je uloga roditelja? Imamo slučaj iz Trstenika. U medijima se pojavila informacija, a i naš dopisnik nam je to potvrdio. Dakle, da je jedan od roditelja ovih dečaka pokušao na osnovu nekog medicinskog u stvari izuzeća ili već opravdanja da kaže da je sina neuračunljiv, pa samim tim mu se ne može suditi ili kazniti u punom kapacitetu. Kakav odnos roditelja u stvari treba da bude i prema nastavnicima i prema počinstvima i nepočinstvima svoje dece? Pa prvi stepenik odnos roditelja prema nastavnicima. Uvek kada roditelj ima poštovanje prema učitelju, nastavniku, profesoru i kada gradi tako jedan stav detetu od početka školovanja,
tako će i dete takođe imati jedan takav stav. Recimo, ali to prepoznate u praksi, na primjer? Naravno, u svojoj praksi i u svom životu. Recimo, ja sam prosvetni radnik i svoje sinove učim da ti ljudi koji ulaze u učionice, da ih treba poštovati. To su ljudi koji sa njima borave 2/3 dana, koji pokušavaju da ih sprovedu, jel, do nekih životnih puteva, kako će se dalje opredeljivati i tako dalje i tako dalje. Što znači da je porodica nekako osnovna mera u celoj ovoj priči, kako decu usmeravamo u porodici, tako će se ona ponašati u školi. A kako se ponašaju roditelji? Pa imate različitih roditelja. Ja iz svog iskustva često sam sebi govorila, ovaj roditelj ne zaslužuje ovo dete. A recimo imate da dete ne zaslužuje roditelja. To su neke dve krajnosti. Imate problematične roditelje i decu koja su bila izuzetno dobre u školi. Imate dobre roditelje koja su nekako, eto, imaju dete koje nije dobro u školi. Gde je tu granica, profesor Balcel? Dakle, sećamo se nekada i to će nam i naši roditelji pričati šta je za njih značio učitelj ili nastavnici ili profesori. Dakle, nekada se neki od nas su vaspitavani učitelj uvek u pravu ili nastavnik je uvek u pravu, nikada se ne konfrontirati. Čini se da je sada mlađim generacijama da se podstiče i to neko kritičko razmišljanje i borba za svoj sobstveni integritet. Pa ko je tu u pravu i koji pristup je dobar? Onaj naš gde smo bili pokunjeni učenici ili ovaj gde smo borbeni? Da, pa nije dobar sigurno sistem kad smo pokunjeni, jer mi smo svesni da je život postao toliko kompleksan da pokunjeno kroz život ne možete da idete. Vi morate u nekom trenutku da imate svoje mišljenje, svoj glas, svoj stav, da se za njega zalažete, ali to naravno ne isključio na ekstrem da samo moj glas i moj stav je važan. Znači, mi moramo naučimo i da vodimo dijalog sa drugim, pa i sa tim nastavnikom. Znači, da uvek bude u redu da učenik nešto pita, ali postoji pitanje. Kad ja želim da proverim da li sam nešto dobro razumeo ili ako se ne slažem, da mogu također da kažem, eto, ja sam to razumeo na drugi način. Ali također da budem spreman i da čujem kada mi neko objasni neko drugačije mišljenje, da o tome razmislim i da na kraju nađemo neki dogovor. Međutim, mi jesmo sad u jednoj tranziciji. Znači, nekada je bilo sve super zato što smo mi rekli detetu nemoj da misliš ova strana je uvijek u pravu. Ima ko da misli za tebe. Sad mi smo, naravno, i sad se dosta priča o dečijim pravima, pa kažemo mi smo sada deci dali prava. A smo otišli u ekstra? Pa ja mislim da... Ili ovo posljedica toga da se u vaspitanju otišli u ekstra? Da malo da kažem, znači, jesu, dečija prava su važna i to što smo mi stavili naglasak na dečija prava, to ne znači da mi treba da izgubimo iz fokusa da i nastavnici imaju svoja prava i da život treba funkcioniše u ravnoteži tih prava. Nećemo mi rešiti problem tako što ćemo da se vratimo na to staro vreme i da ućutkamo decu i da ih pretvorimo u neke osobe koje neće misliti nego će samo sve prihvatati što im se kaže. Prosto duh vremena nije takav, ali moramo sada naći način kako da pređemo u neki drugi modalitet, da se ne zaglavimo u ovom ekstremu da sad odjedanput nastavnici budu žrtve u školi. Da, i dakle, evo, uz pritisak javnosti, dakle, došlo se do ovog ishoda i juče sam čula jedan komentar da li je sada ovim problem rešen i da li su deca puštena niz vodu. S obzirom da sam, eto, čula te detalje o tom jednom dečaku koji potiče iz porodice koja je problematična, upravo taj otac koji je pokušao da uz to neko medicinsko opravdanje, dakle, višečlana porodica, disfunkcionalan brak, dakle, i šta sad sa tim detetom koji je izbačeno iz škola. Ono već ima problematičnu porodičnu situaciju. Očigledno je on sam problematičan. Izbacivanjem iz škole, je li se sistem odrekao tog deteta? Izbacivanjem iz škole se sistem nije odrekao tog deteta. To dete može da se vrati u školu sledeće godine, tu istu školu. Ali može da se vrati ukoliko... Dakle, je li treba neko da se pozabavi ponašanjem ta tri dečaka i onim kako se oni osjećaju i šta je njih motivisalo da to urade. Dakle, svi smo ih onako zdušno osudili. Jer zaista kad vidimo ovaj snimak, svako normalno bi rekao ovo je samo za osudu. A onda kad gledamo stvari iz druge perspektive, dakle, zašto se ta deca ponašaju toliko agresivno u tim mladim godinama? Pa evo sad samo da recimo izmenimo situaciju. Da su to bila tri dečaka koja su izmakla stolicu svom drugaru.
kako bi onda gledali na tu celokupnu situaciju? Da li bi to bilo vršnjačko nasilje, vidite da nije fizički povređen, pao je sa stolice. Ovo je neko ko je bio na radnom mestu. Znači, to je neko ko je u tom trenutku držao čas. Ja gledam i fokusiram se na situaciju profesorke kojoj je izmaknuta stolica. Mislim da se društvo naravno nije odreklo i činjenica je da će sa tim učenicima, ne mogu kažem decom, to su odrasli ljudi. Mislim, radila sam u srednjoj školi prosto i uvek kad uđete u učionicu vi imate utisak da ste u jednom prostoru sa osobama koje su vama vrlo slične, koje umeju da razmišljaju i kritički, imate i povučene dece, imate ekstrovertne, introvertne dece, uvek uspostavljate neku nivelaciju među njima i neku radnu atmosferu, ali prevashodno poznajući tu decu. Nije se društvo odreklo svakako, trebalo bi Centar za socijalni rad da preuzme svoju funkciju, trebala bi također škola, oni jesu isključeni iz škole, ali škola, pedagozi, profesori koji su radili sa njima, također treba da budu uključeni. Da se naravno njima, što im je i po zakonu dato, da mogu da nastave svoje školovanje, da li će sledeće godine nastaviti u istoj školi ili će se možda upisati u neku drugu školu, ali prosto trebali su biti kažnjeni zato što su napali, odnosno uradili to što su uradili ženi koja je na svom radnom mestu. Da, i to nema, tu mislim da nema dileme. Dakle, svi su tog stanovišta. To je sada samo pitanje. Dakle, kako istovremeno zaštititi što je neophodnost prosvetnog radnika i dati mu autoritet i poštovati taj autoritet, a opet sagledati dublje ponašanje te dece, prepoznati neke probleme i da, rešiti. Ja sam siguran da su se problemi sa ovom decom pojavljivali ranije, ali verovatno niko nije reagovao na vreme i to pokazuje takođe da smo i mi kao nekako i škola i socijalna služba i tako smo zakazali. Očigledno ta porodica nije dobila dovoljno podrške da se na vreme prevenira ovakav događaj. Tako da, ali mislim, pogledajte sad o čemu mi pričamo o obrazovanju. Mi pričamo o sigurnosti. Znači, sećate se bezbednost dece. Dakle, to je nama jedna od najvećih tema, vršnjačko nasilje, nasilje protiv nastavnika. Nama obrazovanje ne služi da dete bude na sigurnom. Obrazovanje služi da se ono obrazuje i pripremi za život. Mi smo sveli razgovor o obrazovanju, što pokazuje još jedan put koliko smo daleko otišli u tom nekom našem lutanju. Mi smo sveli na to da smo srećni ako nam se dete vrati živo, zdravo, a ako mi se, ne znam, supruga, prijatelj koji radi u školi vrati, a da kaže, kao preživao sam još jedan dan. Znači, ja mislim da je to toliko snažna poruka koju mi, ako hoćemo, kazna koju dobijamo od života ili posledica za naše postupanje. Znači, ne možemo 10 ili više godina da zanemarujemo obrazovanje, da obesmišljavamo ulogu obrazovanja u društvu, da šaljemo sve negativne poruke da obrazovanje nije bitno i da onda očekujemo da će procveta obrazovanje. Znači, neće procveta, nego će ovako da se dešava samo sve gore i gore, dok na kraju, po logici nasilja, učenici počnu da izmiču stolicu nastavniku, a onda će nastavnici da izmaknu stolicu ministru. A onda ministar neko drugo. Čisto sumnjam u taj scenariju. Pa dobro, ali to tako kad ide logika nasilja, može to da se desi. Dakle, gospođo Ilić, koja je vaša ocena? Kako bi sada, posle svega ovoga, posle tih, evo, kao što kaže profesor, 10 godina kontinuiranog, a čini se i više decenija, dakle, urušavanja integriteta i autoriteta prosvetnog radnika, kako bi mogla da se vrati pozicija koja vam pripada? Pa pozicija jedne ugledne profesije. Ako je urušavana 20 godina, onda, znate kako, po sili fizike, ja verujem da će to u nekom kraćem roku da se vrati bar u neku normalu. Pre svega da imamo jedan dobar dijalog kao sindikati, kao neko ko predstavlja zaposlene, da imamo dobar dijalog sa državom, sa vladom, da se zaista pre svega i prioritet da bude socijalni položaj prosvetnih radnika. I samo da vas pitam, i to je za kraj, dakle, neposredno pošto se pojavio taj snimak, jedan od najčešćih komentara je bio upravo to zašto prosvetni radnici sada svi nisu ustali tog dana i rekli dosta. Zašto ta reakcija nije usledila tog trenutka?
Pa, mi smo veliki sindikat. Sindikat obrazovanja ima 40.000 članova. Evo, juče su stizale razne informacije da su direktori škola sprečavali predsednike sindikata i članove sindikata da dođu na protest, da su tražili disciplinske postupke, da je policija zvala pojedine predsednike sindikata u Zlatiborskom okrugu i vjerojatno u drugim okruzima kako bi, eto, prosto se informisali koje su to aktivnosti sindikata. Organizovati jedan protest je vrlo složen proces. Ne možete neplanski, sad ja neću više da držim čas, postoje određene zakonske sankcije. Mi smo juče imali protest. Danas će biti takođe protest. Ja bih voljela da se ovo nastavi. Ja danas idem u Trstenik, pošto je to, eto, naša članica, prosto da vidimo kakvo je raspoloženje u kolektivu, kakav je odnos između ljudi u kolektivu, kako je naša koleginica i ona da ispriča svoju priču, prosto da pokažemo da sindikat ipak stoji iza njih. Hvala vam mnogo što ste ovoga jutra govorili za Probudi se.